I veliki pozdrav gledalcima Arena Fight i hvala vam što pratite peti dan svetskog prvenstva u MMA-u. Danas ćemo imati prilike da ispratimo i svečanu dodelu priznanja najboljima na ovom šampionatu, pa hajde da pogledamo kako je to izgledalo. Dobroveče svima. Jako sam ponosan što smo večeras ovde. Jako sam ponosan na našu Srbiju, jer smo ponovo dokazali kakvi smo domaćini. Koliko smo takmičara ugostili, kakve smo uslove obezbedili i kako je Beogradska arena izgledala na jedno neverovatno borilište. Ne da se nismo postideli, nego mislim da smo pokazali primer i zadali domaći zadatak svakome ko u buduće bude pravio neko ovako takmičenje. Uživat ćete i danas, uživat ćete i sutra u amaterskim borbama, a u subotu ćete videti jedan neviđeni spektakl, a to je Brave u Beogradu. Još jednom želim da se zahvalim i vladi Republike Srbije i našem predsedniku Aleksandru Vučiću, koji zadnju deceniju, boga mi i više od decenije, ulažu u sportsku infrastrukturu i omogućavaju da Srbija bude ne poželjan, nego neizbežan domaćin najvećih svetskih sportskih smotri u svim takmičenjima, a u poslednje vreme pogotovo u borilačkim sportovima. Hvala pa puno svima i sportski pozdrav. Ispratili smo i svečanu ceremoniju dodele priznanja Svetske federacije na kojoj je istorijski po prvi put učinjen ustupak, pa je i Arena Channels Group zajedno sa Svetskom federacijom dodeljivala priznanja najboljima na ovom svetskom šampionatu. A nešto više o tome će nam naravno reći i direktor Arena Channels Group Nebojša Žugić. Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas i hajde da porazgovaramo o ovom sjajnom momentu i još jednom istorijskom trenutku, a ima mnogo rekorda i istorijskih momenta koje smo doživjeli na ovom svetskom šampionatu. Istina, ovo je stvarno po mnogo čemu istorijski svetski šampionat. Prvo moram da kažem da sam i ja bio malo zbunjen. Kada su me pozvali i razgovarali o dodeli nagrada, ja sam mislio da ćemo mi dobiti jednu od nagrada. Međutim, ovde je učinjen presedan gde su oni zbog toga što je, zbog načina na koji smo uradili prenos, promociju, cela organizacija i sve što je učinjeno za ovo svetsko prvenstvo, doneta odluka da na svakoj plaketi faktički bude i logo naše televizije, odnosno da zajedno sa Svetskom MMA federacijom Arena Channels Group bude dodelilac nagrada. Što je zaista nešto što stvarno nisam očekivao kada je ovo sve počinjalo, međutim očigledno je da smo to zaslužili. Svakako smo još jednom, ne znam više ni ja koji put, pokazali kakav je Srbija domaćin, kakve uslove obezbeđujemo sportistima, kakva je atmosfera u dvoranama, kako sve to izgleda i koliko je sve to dobro i lepo, da svako svetsko prvenstvo, pa i ovo, predstavlja domaći zadatak za onoga ko sledeći put bude organizovao i morat će mnogo da se pomuči da bi nadmašio ono što je urađeno u Srbiji. Apsolutno ovo svetsko prvenstvo, istorijsko po mnogo čemu. Prve medalje su osvojene za Srbiju u MMA, na svetskim prvenstvima, dve bronze i po svemu sudeći, sutra ćemo dobiti prvo zlato, naša Nikolija Milošević biće svetska prvakinja i to je nešto što nas sve ovde izuzetno raduje. Definitivno je Srbija ušla na spisak MMA zemalja koje mogu da kažem da su sada već svetski prepoznatljive i da i te kako imaju šta da traže u budućnosti ovog sporta. Ono što isto je jako bitno, prvi put na tlu Evrope održano je svetsko prvenstvo u MMA i tu u Beogradu. Znači, moram da vam kažem da mi je srce puno zbog toga, zaslužili smo i dokazali da možemo.
i zbog toga sam još srećeniji. Mi kao televizija imali smo jedan ozbiljno veliki izazov, znate, pet oktagona, posebna rasveta, specifičnosti koje ovaj sport ima, pozicije kamera i tako dalje. Međutim, eto, videli ste na kraju. Stavili su nas da budemo oni koji će zajedno sa federacijom dodeljivati nagrade i nema boljeg priznanja da smo ovaj posao odradili fantastično. Ono što takođe moramo da pomenemo je da je ovo treće svetsko prvenstvo koje prati Arena Fight, a već u septembru ide četvrto svetsko prvenstvo. Sada smo prvi put, kao što ste i pomenuli, imali prilike da ispratimo četiri oktagona kroz multiprenos, a Arena Fight je pratila tokom celog dana glavni oktagon. S jedne strane, već smo se nekako specijalizovali za izazove. Čak smo počeli da ih volimo i da ih priželjkujemo. Tako da, s te strane, ne plašim se nijednog izazova, ne mislim da išta postoji što mi ne možemo ovde da sprovedemo u delo. Mislim da jesmo potpuno rame uz rame sa svim evropskim televizijama, mogu da kažem čak i sa većinom svetskih. I ne postoji nešto što je nemoguće za nas. Ali opet ću ponoviti i moram da ponavljam, i to svi moraju da znaju i zapamte, ne bi bilo ove arene, ne bi bilo nas kao ovakve televizije, da iza sebe nemamo tako jaku i snažnu državu. Jer prvi je naš predsednik Aleksandar Vučić, pa zatim i vlada, institucije, ministarstva, svi pokazali da ne postoji nemoguće. Rezultati koji su u ovoj zemlji postignuti za 10 godina, ne pričam samo o sportu, jer sport je samo jedan segment onoga što je urađeno, a znamo da nikada nisu niti bila veća ulaganja u sport, niti više u infrastrukturu sportsku, timove, podmlatke, stvaranje novih šampiona i tako dalje. Toga istog ne bi bilo da to nije pratila ekonomija, da to nije pratilo zdravstvo, da to ne prati odbrana i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Mi danas imamo nešto što je pre 10 godina zaista izgledalo nemoguće. E, isto to sada preslikate ovde i onda možemo slobodno da kažemo da za nas Srbe ništa nije nemoguće. Ne znam odakle da počnem. Ako pričamo o tome koliko je ova velika škola za samu federaciju i razvoj ovog sporta, ovo je ogromna škola, organizaciono, ma u svakom pogledu. Znači, ovo je jedan domaći zadatak koji smo mi obavili, da kažem, u najboljem mogućem svetlu, kao što vidite da smo dobili zahvalnicu zbog toga. Tako da, ovo je jedan ozbiljna injekcija, jedna koja nas gura dalje da ovaj sport stvarno bude uobličen baš onako kako i treba da bude. Jednog dana, kao što se svi nadaju da bude i olimpijski sport, to znači da sve norme moraju da budu maksimalno ispoštovane. Što se tiče amaterskog sporta, to smo definitivno, što se kaže, prva evropska, to je prva zemlja Evrope koja je organizala ovako jedno takmičenje. Ajde, to je jedna stvar, najbrojniji smo, to je neka druga stvar. Doduše, sport se razvija i očekujemo da će svake godine biti sve više i više takmičara iz zemalja. Što se amaterskog sporta tiče, mislim da smo završili ono što sam svima najavljivo i neka moja želja i volja je da taj UFC dođe jednog dana u Beograd i da s tim završim taj profesionalni deo i onda malte nema stvari koje nismo uradili u Beogradu, tako da mogu i polako da menjam sport. Šalim se malo, ali mislim da ovo ide jako brzo, da napredujemo dosta brzo. Ja mislim da je ovo treća godina da se stvari neke menjaju. Ako ovako nastavimo, ja očekujem u sledećoj ili onoj godini iza UFC. Umor je uradio svoje, ali izuzetno sam i ponosan i na zemlju i na federaciju i na ljude koji su učestvovali u celoj ovoj organizaciji. Zadali smo jedan veliki domaći zadatak za ceo svet. To nije moj utisak, to je utisak ljudi koji dolaze, kao što kažeš, i sami komentarišu i stvarno kažu da smo jednostavno daleko odskočili od bilo kakvih prethodnih takmičenja. Tako da, ajde da vidimo ko će da obori ove rekorde i da kažem i ovu organizaciju. Znači mi mnogo, nisam očekivala jer su već dali nagradu za best performance, female performance, i onda na kraju ovo je zašlo i baš su me oduševili. Ja sam čula da joj ruka, da je dobila frakturu u ruku i da je morala da ide kod lekara, i sad ćemo da vidimo sutra šta su lekari rekli. Ne znam tačno, ali nešto, neki frakturu u zglob. Ješću punjenu pljeskavicu, jedva čekam da se dobro najedem.
Ali dobro, ne, opet ću da se vratim pa da treniram još jače. Je moj cilj u životu je da postignem jednu titulu, da dobijem pojas u UFC. Još uvek ne znamo, ali sam dobila već nekoliko ponude i oni što mi daju najbolju ponudu, to ću da uznem. Ja čustuju sebe hrvažan. Nakon ove pobede izuzetno sam srećan, zahvalan sam svojim trenerima i svom timu na podršci koju sam dobio kroz ovo takmičenje. Ovo svetsko prvenstvo naučilo me je da uvereno nastupam u oktagonu i da uočim neke svoje mane i prednosti i u budućnosti ću nastojati da sebe usavršim. Nakon borbi razmatramo greške koje su se desile u oktagonu, nakon čega ih usavršavamo, odnosno treniramo dalje da bi sledeća borba bila bolja. Veću tremu imam kada govorim pred kamerom nego kada se borim u oktagonu. Osjećam se srećno, mislim da mi je vreme došlo, da je ono što sam zaslužila, mnogo sam radila, mnogo sam se trudila i prosto mislim da je došao moj trenutak. Prvi put sam se sad pojavila na amaterskom takmičenju. Pre toga sam učestvovala u Youth Ligi. Trenutni fokus mi je da nastavim sa amaterskim borbama i polako da napredujem. Prva stvar koju ću da uradim je da proslavim, naravno, i ići ću u McDonald's na McFlurry. McFlurry ovdje je mnogo drugačiji nego u Americi. Presrećna sam, rečima ne mogu pisati kako se osjećam. Imala sam od uvek osjećaj da ću ovdje doći i prosto sam zadovoljna. Moja protivnica je mnogo dobra, mnogo iskusna. Ja sam prošle dve moje borbe završila sa TKO-om. Probala sam i ovu borbu da završim, ali nažalost nisam uspjela. Svakako na kraju sam uspjela da pobedim i to je najbitnije. Sljedeći plan mi je europsko prvenstvo. Ako ne europsko prvenstvo, onda sljedeće svjetsko prvenstvo, ali kao senior. I tamo ću biti prva, naravno. I bilo je to sve od nas za danas. Ne menjajte kanal, ostanite uz Arena Fight jer vas čekaju i naredne emisije o svjetskom prvenstvu u MMA-u. Sa vama je bila Katarina Stamatović, a vi uživajte u borilačkim sportovima. Prijatno!